Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija intervju u produkciji Balkan Info. Ja ste Stevo Šanović. Naš današnji gost je gospodin Radovan Damjanović, istoričar. Gospodine Damjanoviću, hvala što ste gost na našoj emisiji. Hvala vama. Da li je tačno da se zaista Sloveni doselili u 7. veku na Balkan, kao što tvrdi zvanična historiografija? Taj dolazak Slovena u 7. veku je bio. Došli su neki Sloveni u 7. veku, ali pre njih su ovde već živeli Sloveni. Razni. I možemo da kažemo, ako to shvatimo kao neke talase kretanja stanovništva, da je ovo možda 4., 5., 6. talas, bog zna koji, po redu. Ali u svakom slučaju, čitajući stare pisce, konstruktujući arheologiju, Sloveni su ovde bili mnogo pre 7. veka naše ere. Ali šta je onda sa izvorima koji tvrde da su Sloveni se doselili u 7. veku kao što je spisi Konstantina Porfirogenita? Pa to je jako teško datiranje, oni su izvikani. Konstantin Porfirogenit, ti spisi su iz 10. veka, tu ima mnogo, ogromna je tu problematika oko, da kažem, ustanovljivanja istinitosti. Jer imamo problem veliki u istoriji arheologije i lingvistici, što je apsolutno nepoznavanje situacije kroz stari vek ka srednjem veku. Robuje se predrasudama. Mogu da vam dam jedan vrlo prost primer koji može svako da shvati. Recimo, u antičko vreme, znači 6. 5. vek pre naše ere, u doba procvata takozvane klasične Grčke, Grci uopšte nisu živeli u današnjim grčkim pokrajinama Makedoniji i Traki. Znači, to je ono, prosto rečeno, gde naši ljudi idu na more, znači Solon, Kavala, Tasos, to nikada nisu živeli Grci. Ko je živeo tu? Živeli su starosedeoci, koje su u tim starim izvorima nazivani pelazgi ili pelasti ili peltasti, i razni neki narodi koji nisu bili Grci. To je istina. I čita se Tukidid, Herodot, nigde se neće naći da tu žive Grci u tim prostorima. To je ogroman prostor danas. Znači, čitav severni Egej. I ono što je interesantno, da izričito nazivaju ti stari pisci, te ljude koji žive tamo, da kažem, u toj regiji, današnjoj Trakiji i Makedoniji i Grčkoj, da izričito ih nazivaju varvarima. Znači, da govore jezik koji nije grčki. Tako je. I to se, ako prevedemo to na situaciju srednjeg veka, jako, jako je nezgodna priča. Recimo, danas je moderno, odjednom je isplivao nekako car Dušan, da kažem, priča se dosta o caru Dušanu i tako dalje, i kompletna srpska historiografija, publicistika, sve što se bavi carom Dušanom, različito imaju stav prema njemu. Međutim, svi se slažu u jednom da je car Dušan vodio osvajačke ratove, što nikako ni po jednom kriterijum ne može da bude tačno. On je vodio osvajačke ratove u smislu da je potiskivao rimsku vlast, odnosno romejsku vlast, koju mi zovemo tradicionalno naučenu Vizantiju. Što nije pravi naziv. Nije pravi naziv. Pravi naziv je romejsko carstvo. I ono što, da kažem, ljudi mnogo ne znaju. Onda nešto vide na internetu, pročitaju Politikinom zabavniku, gledaju na History Channelu ili ne znam gde, i onda stvore neku predstavu potpuno pogrešnu. Naime, u tim prostorima koje sam pomenuo u Antici, da nikada nisu živeli Grci, pa nisu Grci živeli ni u srednjem veku. To je ključna stvar. Međutim, zbog razne politike, mi, kad kažem mi, to neke institucije, država, mnoge, da kažem, grane nekih institucija naših, održavaju kao prijateljske odnose s Grčkom. I to nije popularno reći da u Severnoj Grčkoj, recimo, nikada nisu živeli Grci, odnosno nisu živeli do kraja Prvog svetskog rata, kada su se tu naselili sa Ponda ili Ponta, iz današnje Turske Male Azije. To je tačno. Da je 500.000 Turaka otišla, došlo je 1.000.000 Grka. I tako je naseljen taj prostor Grcima. To je ono kad naši ljudi idu na more pa vide ono nea ovo, nea ono, svako drugo mesto je nea. Od nea Marmare do ne znam čega. To su preseljeni ljudi koji su tu naseljeni, zamenilo se stanovništvo. Međutim, nije samo stvar Makedonije i Trakije.
neistražen je potpuno Peloponez. U kom smislu? Pre nekoliko godina u Sremskim Karlovcima je prevedena izdata knjiga jednog Grka, kog ja uvek volim da citiram, Dimitriosa Petalasa, koji govori o slovenskim rečima na Peloponezu. Bez toponima. I ima jedna interesantna fusnota koju uvek citiram na 17. strani, kaže, već 200 godina Grčka vodi politiku brisanja slovenskih toponima. Znači, jednostavno, sklone tablu, kad štampaju novu kartu, više se ne pojavlja to mesto, to brdo, ta reka i tako dalje. I to tako traje od kako postoji moderna srpska država, odnosno grčka država od 19. veka. Tako da mi imamo tu jednu situaciju vrlo, vrlo sad u suštini zategnutu. Zato što kao, mi smo većinom pravoslavci, Grci su kao pravoslavci i mi s njima sad treba da zadržimo prijateljske odnose tako što ćemo pristati na tu laž da u čitavoj današnjoj Grčkoj da su živeli samo Grci. A misle da su ti narodi bili Srbi, ti potomci Pelazga? Bilo je i Srba. Bilo je i Srba, imamo konkretne, recimo, dokaze, to je taj, da kažem, to mesto Srbica i na reci Bistrici i mnoga druga mesta i u Maloj Aziji, taj čuveni Gordosearbon ili što. Misle, Srba je bilo i u Maloj Aziji? Apsolutno. Apsolutno, to je, da kažem, arheološki potvrđeno i kroz, da kažem, dokaze papirne, pergamentske, razne druge. I to sve što mi danas učimo, jedan kompromis. Ja mogu da idem dalje u bližu prošlost. Stalno smo, u pitanju su kompromisi i politika. Recimo, evo, ja sam završio taj filozofski fakultet, grupu za istoriju, i nikada ja nisam čuo da je na ispitu ili da bilo uopšte predavanje o Balkanskim ratovima. Ili da bilo na ispitu pitanje o Balkanskim ratovima. Zbog čega? Pa jednostavno se izbegava tenzija. Zato što ima jedno opšte mišljenje da je prvi Balkanski rat oslobodilački, da su kao svi balkanski narodi ratovali protiv Turaka, a da je drugi Balkanski rat osvajački. Šta reći na to? U jednom nerešenom pitanju i danas Makedonije, gde imamo prvo nerešenu granicu. Ja sam često pitao moje profesore i ljude obrazovane, na osnovu čega je povučena granica, a evo zadržat ću samo na tom, između današnje Srbije i današnje Makedonije, one Firom. Nema, ne zna se na osnovu čega. Nema kriterijuma. Znači, to je bila neka odluka, politička volja posle Drugog svetskog rata komunističke vlasti. Tako je izvučena granica, kako je izvučena. I mi imamo danas situaciju da svi traže nešto od Srbije. I sad kad krenemo u krug oko Srbije, svako nešto potražuje. Ne znam, Hrvati potražuju, ne znam, Dunav, nešto. Imaju 3000 km obale sa ostrvima, ne daju Slovencima 100 metara mora, a nama traže Šarengradsku adu, ne znam. Jer kao Dunav, ne znam, menja tok, neke budalaštine. I mi stalno imamo tu situaciju. To će se postaviti pitanje prema Bugarskoj, prema Rumuniji. To je samo pitanje dana kad će da ispliva. Zato što mi kao narod nemamo taj stil, ako država da ne govori. Da mi nešto tražimo što nama pripada. I nema nikakvog razloga da mi nešto ne tražimo što je naše. Nikakvog razloga nema. Ali mi smo stalno u defanzivi i što kažem u šahovskim rečnikom rečeno, igramo uvek crnim figurama. Kada ste pomenuli te stare narode Pelazge, kojeg su oni porekla? Da li, kakav je njihov jezik bio? Pa, po Milanu, Budimiru, to je taj prajezik iz koga su nastali ovi drugi jezici. Jer Milan Budimir je njih nazivao Pelasti. To je možda naš najveći lingvista bio. I eto, ja imam sreću da sam skupio sve njegove radove, to je preko 2000 strana, i pročitao sam ih sve. I gledajući to, to je taj neki prajezik koji je iznedrio i onaj jezik kojim su govorili Turci i onaj jezik koji će se, da kažem, pretopiti i izvršiti uticaj na grčki. Znači, i u Italiji i u Grčkoj
zajednički taj prajezik je bio jezik tih nekih pelaska ili pelasta. To bi bilo to. E sad, pitanje je uvek arbitraže i na kraju se sve završi u politici koja je jači. I ako bi se vratili opet, kažem, beskrajna je priča, recimo, o tim toponimima. Da ne govorimo o domaćim životinjama, recimo, koji ima danas po selima isto zabačeni po Grčkoj, koriste sve izraze domaće životinje u mnogim delovima Grčke. Znači, ne samo u Severnoj, nego koji su naši. Ovca, koza, mačka, kokoška, znači, nisu grčki. Tako da, uvek, šta god da se desi, dođe se do politike, do pritiska države, do pritiska, ne znam, nekih institucija i tako. To je jako sve nepopularno. I to stoji tako. I to su zacementirane stvari koje stoje. Mi ne možemo da mrdnemo iz tog stereotipa. Da je, došlo do toga da, recimo, danas ja treba da objašnjam, što je suludo, da car Dušan nije bio osvajač. U nekom smislu državnom, on je širio državu, ali je širio i kralj Milutin. Pa je širio i Stefan Dečanski. Pa on, car Dušan, ima na ikoni, može svako da se svedoči da ode u Muzej Srpske pravoslavne crkve, ima na ikoni, ispod ikone daska, ovako isto deo ikone, gde je prikazana bitka kod Velbužde. Ovde na levoj strani je Stefan Dečanski, krajnje desno, car Dušan kako obara bugarskog cara s konja. Fantastična prikazana bitka kod Velbužde. Pa i tako možemo da kažemo da je to neki, ne znam, osvajački napad, ali to ne može tako da se priča. Jer gde god zagrebemo, ne volim tu reč, da kažem, tabu tema. Gde god zagrebemo srpsku istoriju, dođemo do tabu teme. Kao, ne znam, kralj Milan je bio kurvar, manijak, kockar, šta ja znam. Dobro, bio je sve to. A kao ovi drugi nisu bili. Tadašnji vladari. Kao nisu bili. I sad, niko neće da mi objasni jednu stvar. Ja pitam ljude kao koji se razumeju, bave se tim periodom. U redu. Ujedinila se dve te bugarske pokrajine su se ujedinile i kralj Milan je napao Bugarsku. Kao jedinstvenu bugarsku novu državu. Ok. I na tom delu fronta, centralnom, izgubila je srpska vojska, zaustavljeni smo na Slivnici. Na Vidinskom frontu bilo drugčije priče. Ali svi pričaju o Slivnici. Zašto to pominjem? Završio se rat kako se završio, kao Srbija izgubila, ali nije Srbija nikad platila ratnu odštetu. Zašto? Zato što je verovatno bio neki tajni sporazum između Srbije i Austro-Ugarske, da ne može Bugarska da se ujedini bez korekcije granice prema Srbiji. To je ključna stvar. Jer to je taj šopluk od Vidina prema Sofiji, taj jedan pojas od 50, recimo grubo rečeno, kilometra širine, gde žive Srbi. Sad će neko skoči, pa to su Bugari. Pa dobro, oni su danas imaju, ne znam, bugarske pasoše. Oni takođe imaju, recimo, pesme o Kraljeviću Marku. Imaju pesme o Kraljeviću Marku, ima u početku Bunena Dahije, od Vidina pa do vode Drine, kad je Đorđe Srbijom zavlada. U Vidinu su nekad živjeli Srbi. Tako je. I sad, čitav taj pojas, to je sad, dobro, Bugarsko u redu, to je to. Priznajemo sad to stanje kakvo jeste. Ali, šta se desilo kad se ujedinila ta, da kažem, te dve Bugarske kad su se ujedinile? Ono što se zvalo Rumelija i Kneževina Bugarska. Šta se tu desilo? Zašto nije izvršena korekcija granice? Jer Austriji je bilo samo važno da neka se kao tobože širi Srbija na jug koliko god hoće, samo da ne čačka Bosnu. Jer njima je bilo ključno da uzmu Bosnu. Austrijancima. I tako su i uzeli. I izvršili su aneksiju 1908. A Bosna u to vreme preko 60% bilo Srba. Ne računajući muslimani. Od kojih je deo tada, i tada imao srpsku nacionalnu svest. Tako je. Znači, čistu, da kažem, većinsku srpsku zemlju oni su anektirali po nekom dogovoru, uslovno rečeno, sa prethodnom dinastijom. I sad kad, evo, ključna reč, dinastija. Mi smo uvek imali
dinastičke istoričare. Posljedica toga su glupi izrazi koje sad ne može niko da izbaci iz svesti, kao prvi i drugi srpski ustanak. Zašto je to glupi izraz? Zato što su savremenici zvali prvi srpski ustanak Karađorđev rat. Tako su ga zvali svi. A drugi srpski ustanak su zvali Miloševa buna. I traje 3 meseca. Bilo je ustanaka pre toga more, na raznim mestima gde su živeli Srbi. Od, da kažem, zauzimanja Turskog, kad su prošli, oni su 150 godina zauzimali srpske zemlje. Ako računamo da su prešli 1354. da su prešli u Evropu Turci. Njima je trebalo da zauzmu Rašku, ne znam, Bosnu, Zetu, trebalo im je više od 150 godina. I otprilike toliko vremena su se srpske zemlje posle toga oslobađale turske vlasti. Znači, mi smo imali 300 godina, grubo rečeno, ratova s Turcima. Tenzije stravične. I sve to ostavilo posljedice. I kad promeni se dinastija, sve što je bilo pre toga ne valja, sad su došli novi dinastički istoričari, posle propadnu dinastije, dođu komunisti, oni ponovo promene celu priču i mi imamo stalno novu i novu istoriju. Ovde sad nemam, da kažem, ni vremena ni prostora, ja imam tačno, mogu da dajem primere kako su šta oni menjali. Možete navedete nekih par primera, eto. Pa evo, recimo, uzmeš, čitaš, recimo, istorijski časopis, neku hronologiju i tako, i odjednom naiđeš na, recimo, ideju, konkretno Milovan Đilas, on je bio sve i sva posle Drugog svetskog rata. Određivo ko će da bude profesor, ko će da bude glumac, ko neće da živi i tako. I tu se desi da on kaže da je, recimo, istoričar ne treba samo da beleži istoriju, nego i da je menja, da utiče na nju, da tačno to što su radili. Znači, lepo čovjek rekao, konkretno, sve ono što su oni radili. I onda imamo situaciju prikrivanja broja. Mi dan danas ne znamo, tabu tema, koliko hoćete. Mi dan danas ne znamo koliko je ta Jugoslavija kraljevina imala stanovnika 1941. Jesi ti našao na negde taj podatak, slučajno? Ne, nisam. Ja isto ne znam. Niko ne zna. To se posle koristi za manipulaciju broja žrtava Jasenovca. Tako je. Imaš situaciju 21. 12 miliona stanovnika. 31. oko 14. To su tačne cifre. 41. nemaš. I sad tu ti je otvoren prostor za šta god hoćeš, pošto je sledeći popis bio 48. Na konto tih podataka su neki hrvatski statističari izračunali da je bilo 80.000 ubijenih u Jasenovcu. Nažalost, ove institucije koje treba time da se bave u Srbiji, državne, imaju malo veću cifru, 120 do 130 hiljada. Mislite u Srbiji? Da. Koji se bave tim, da kažem, genocidom. To je strašno. Mi ovde malo, naša, da kažem, neka zvanična cifra se razlikuje za, eto, od Tuđmanova je vrlo malo. Tuđmanova je bila 80.000. To je užas. Zato što imam, da kažem, podatak, ja nemam razloga da ne verujem profesoru Srboljubu Živanoviću, koji je bio 1964. u komisiji koja otvarala te rake, te grobnice velike. I sondirala teren. Ja nemam razloga da mu ne verujem. On kaže da tamo ima sada 800.000 kostura. Sada, trenutno? I to se vidi iz satelita. To ne može da se sakrije. I još nešto što je jako ružno, daću jednu samo paralelu, koliko mi ne poštujemo naše mrtve, naše, kako smo se strašno grešili. Zato nam se mnoge ružne stvari događaju. Ne mora čovjek da bude ni sujevera, ni vernik, ni ništa, da shvati da tako ne može da se živi, da se radi. Daću jedan primer, recimo, Velika Britanija šta radi. Oko Engleske, Škotske, Irske plovili su engleski brodovi u prvom i drugom svetskom ratu i tu su neki torpedovani. I potonuli su.
stotine, negde više od nekoliko stotina mornara je poginulo. Na tim brodovima udavili su se, potonuli su brodovi. Tu i dan danas je zabranjena plovidba. Dan danas, ne daj Bože da neki ribarski brod baci mreže tu kao da lovi ribu nešto. Pa taj ne bi smeo se vratiti u matičnu luku, mogu bi da ide na Grenlandcama, posle toga. A mi imamo situaciju da kroz kompleks Jasenovca šeš autoput voze po srpskim i drugim kostima. Da, autoput... 200 na sat. Beograd-Zagreb prolazi tu tako, pored, 200 na sat. Odmah pored Jasenovca. Ma idu preko stratišta. To je ludilo. Makar da smanje ili da napre nekog, nema. Drugo, mi moramo u jednom trenutku ćemo, ja ću možda to i doživeti, da to bude eksteritorijalno, da ne pripada Hrvatskoj. To je sramota da... Bila je ta ideja 90-ih, da se to započne kad je, zauzet, kad je oslobođen Jasenovac u ratu. To je ništa sve. Ono što je, koliko je da kažemo da bio slobodan, uslovno rečeno, 3 godine, 4. Da. Tako da, tu su manipulacije na svakom koraku. Gde god kreneš, da, u koju god oblast, da li je stari vek, srednji vek, da li je to umetnost? Imaš izraz vizantijska umetnost. Knjiga, vizantijsko slikarstvo, ne znam, vizantijske freske na tlu Jugoslavije. Pa čekaj bre, nije, taj svaki došao iz Carigrada i Soluna slikar, valjda su i Srbi imali neke svoje slikare, neke svoje zidare, majstore, klesare, bre. To su te tajne koje i vrte se, kao vergu se ponavljaju, to je mantra. Stalno vizantijsko slikarstvo, vizantijska kultura i o čemu se radi. Ti danas ne smeš ni da zucneš proti toga, da kažeš da su Srbi imali neku svoju autentičnu kulturu. Ne. Sve smo pozajmili od Vizantije. Sve smo pozajmili od Vizantije. Što je nemoguće. Mnogi drugi narodi imaju taj problem. Zato što nisu samo nama pisali stranci istoriju. Ja sam u nekoliko tekstova se osvrnuo i na to. Recimo, Rusi su imali taj problem u vreme Lomonosova, kad su se otvorili prema Evropi. Njima su stranci pisali istoriju. I oni dan danas ne mogu toga da se otresu. Oni, recimo, u svojim etimološkim rečnicima koje sam imao prilike da prelistavam, maltene svaka druga reč koja se odnosi na biljni i životinski svet, što je nemoguće, piše pozajmstvo iz germanskog. Iz germanskog, kao pozemljenica. Kakav bre pozemljenica za krušku i jabuku? To su budalaštine. Šta su, ne znam, Sloveni čuli od Germana i kako će da zovu, ne znam, drveće? To su potpune besmislice. Međutim, to je ušlo u uši, ušlo je u udžbenike i mi ne možemo da mrdnemo. Takvi primjera, koliko hoćeš, to je, recimo, mi svi kažemo, evo, Magellan, na primjer. A to je nemački izraz. Taj moreplovac se zvao Mageljaš. Zašto mi kažemo Magellan? I nije Ferdinand, nego Fernao, ili već kako kažu Portugalci, danas i Brazilci. Znači, mi nemamo ni tu da kažemo da smo dostavni. Čekaj bre, kako ti ljudi zovu te moreplovce? E, moramo da, ne znam, transkribujemo se, ne znam, izgovaramo kao Nemci ili kao Englezi. To su ludosti. To su ludosti. E, tu mi nemamo nikakvu, da kažem, kontrolu. Ne, jednostavno, naš, a mogu da govorim, evo, i kao prosvetni radnik, treća generacija prosvetnih radnika. Mi smo uništili prosvetu. Ne mislim samo na istoriju, mislim na druge predmete. I po meni, ako mene pitaju koji je najvažniji predmet, najvažniji predmet bi trebalo bude fizičko vaspitanje, fizkultura, nazovi to kako. Zbog čega? Zato što to jedino omogućava da imamo zdrave ljude, zdravu decu. I šta, jedan čas ili dva časa fizičkog nedelja, to je besmisleno. Trebalo bi da bude fizičko svaki dan. Ne možda u nekom teškom obliku. Ali bar jednom nedeljno da ta deca idu na plivanje. Imamo situaciju da mnogi mladi danas ne znaju da plivaju. Što je sramota, to je ono. A zna da, ne znam, ide na Viber i nešto. A ne zna pliva. I grbav je. Jer se skupio tamo ono nad tastaturom, ne znam, igra igrice celu noć, pije energetska pića i šta je znam. Gledao sam sad, kopiramo taj zapad sve što je najgore. Gledam neki film sa Mel Gibsonom, sad kao neki najnoviji. I sad devojčica kupuje metke
9 mm pištolj za automat u svom posluci. Na kasi, onaj kuca, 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 kuca. I kaže, dajte mi jedne cigarete, ne znam, recimo Lucky Strike. Kaže, daj ličnu kartu. Neće da je proda cigarete, bez, a može da kupuje municiju. A dobro, to je u Americi, tamo imaju malo drugačiju regulaciju što tiče naoružanja. Pa da, ali cigare ne može da kupi, a može metke. Znači, to je... Ali to je bolje u suštini. Da, mi treba da učestvujemo u tom ludilu. Znači, da uzmemo od njih sve nešto najgore, sve neke budućnosti. Da li se vi možda slažete da bi ne bi bilo loše da mi od njih pokupimo malo liberalnije zakonodavstvo tiče naoružanja, recimo? E, slažem se. I to, ja se zalažem za to. I to je jedino, mi sada smo razoruženi. Razoruženi, da. I to dolazimo do drugog tog jednog pitanja. Zašto svaki rat Srbi treba da uđu bez oružja? Da bi valjda što više izginuli, ne razumem. Kako će mi sad se odbranimo bilo koga? Nemamo oružja, nemamo ništa. Znači, šta treba da otimamo, da se rvemo, ono kao. Ali činjenica da kriminalci već poseduju oružje... Oni imaju koliko hoćeš. Drže u buradima, zakopano, ono, sve imaju. A mi nemamo. Mi nemamo. E, to je ta, i to je sad ta druga priča. Kako se čuva granica i šta je znam. Šta se tu radi, kako se tu prelazi, da li uopšte mi možemo nešto da uradimo. To je jedno potpuno, da kažem, jedno novo polje koje to je ludilo. Ne daj Bože da se nešto desi. Kako mi možemo se odbranimo, ja ne znam. Ne znam. Sad, skoro jedan moj prijatelj išao s mora i prošao kroz pazar i kupovao pršutu. U pazaru i kao fiskalni račun. Pa ne, ovi ga gledaju kao da nije normalno. Kao kakav je fiskalni račun? To tamo ne postoji. To je samo jedna vinjeta. Znači, uvek postoji jedna grupacija koja je na neki način privilegovana. I sad imam potpuno isti scenarij, ja uopšte više i ne pratim taj sport. Mislim, ovo, taj futbol i to. Potpuna analogija kao sa onim događajima u Zagrebu, kad je ono... Misli na ovom Novom Pazaru što pa, se desilo. Da. Sve je isto. Znači, postupci su isti. A to ništa nije slučajno. Ali, ovo sam, da kažem, da ne propustim to. Znači, koliko god se trudio da nađem neko mesto u srpskoj historiografiji koje nije ispolitizovano i nije promenjeno, ja nisam našao. Da kažem, evo, to je to. Mi dan danas ne možemo da se dogovorimo oko Četnika, oko Ljotića, ne znam, oko Milana Stojadinovića, Nedića. Ništa nemamo rešeno. Nismo se očistili. Dan danas je podela na četnike i partizane. Kao da je potreba da ta podela stalno postoji, da to trvenje. Zvezda partizan, ne znam, četnici i partizani. I tako naša historiografija, mogu da kažem, postoji, ali privatno. Postoje ljudi koji se time bave i oni su marginalizovani. A ta mainstream, to je totalno izmišljeno. Evo, ja volim da dam ovaj primer, da ukrstimo lingvistiku i istoriju. Svi su kao omađeni gledali koliko je vladao onaj Tito. 35 godina, ne znam nikoga, 45 do 80. Tako, 35 godina je vladao. I on je pričao neki čudni jezik. Da, to su svi primetili. To su svi primetili. I sad, kažu ljudi, kad je 44. oslobođen Beograd, na današnjem stadionu Rada, bila je neka smotra vojske i on se obratio, to je prenosio i radio i mikrofon. Slušali su ljudi. I sad Beograđani, koji su tu bili, Srbi, oni su rekli, kad su ga čuli prvi put kako govori, on je Rus. Svi su rekli, on je Rus. A Rusi, koji su bili tu, i beli i crveni, oni su rekli, on je Poljak. Jer oni su imali, da kažem, pošto Poljska i nije postojala pre Prvog svetskog rata, nego ta Mazorska oblast i Varšava bila u sastavu Rusije, oni su u Rusiji su imali izgrađeni uvoz u poljski jezik. A mi nismo imali mnogo prilike da to čujemo. Kad kažem, mi mislim Srbi. Zašto pričam? Dan danas postoje istoričari i mladi, kad kažem mladi, mislim mlađi od mene, koji veruju da se Tito stvarno rodio u Kumrovcu.
Ja nemam reči, ja ne znam šta da kažem na to. Misle, ti to bio zamenjen u jednom trenutku? Pa, ne znam koliko ih je bilo, bilo ih je nekoliko. Ali taj koji je ovde vladao nama, taj nije video Kumrovca. Zašto? Zato što se u Kumrovcu govori ekavski. Ekavski? Da. Prosto ko pasu. Ekavski. On je čitav život govorio nekim i ekavskim izvrnutim. Gde ga je on naučio? Pa. Da li možda to objašnjava da nije baš volio ni da posećuje taj rodni Kumrovac? Pa da. Pa nije, pošto mu nije rodni Kumrovac, šta će tamo? Ali eto, to je, kažem, jedan primer, o to je, ovo što pričam, to je savremena istorija. Tu, lingvistika tu, ne, ono, strahovito. Ne možeš ti, ako si rođen i živeo tamo u mladosti i šta ja znam, da pričaš tim jezikom koji se nikad tamo nije govorio. I taj jezik koji je pričao, nigde se nije govorio. Sem što je imao tu mekost, mjakost. Znači, neka čudna mešavina ruskog, poljskog, nešto tako. Koje kao zvuči kao srpski. Kao kad bi sad nama neko dao tekst, recimo, otkucan čirilicom, krupnim slovima na poljskom, to se čitaš. Lepo, pročitaš. Možeš čitav tekst da pročitaš. Pošto razumeš malo o čemu se radi. Eto. I sad kao, ko je to jezik? To je ono, kaže, čemu služe ta takozvana beskorisna znanja. Ali ljudi su živjeli kao omađeni, kao po stakleni zvonom. I on je bio najveći sin naših naroda, naravno se nikada on nije bio sin. Ali proglašen za najvećeg sina. I evo, prošli smo, nismo jedino zahvatili praistoriju. Ali, kažem, antika, srednji vek, pa ono, ratovi za oslobođenje, ne znam, tursko ropstvo, moderno doba, sve je izmišljeno. I prilagođeno. Stalno da se neko ne uvredi da ovo dono. I imamo fazon da naša istorija retroaktivno nešto menja kao. I sad nisam ja revizionista. To je sad modern izraz kao revizionista. I nas nazivaju, da kažem ovakvi kao ja, raznim izrazima. Kao, ne znam, romantični. Kao romantična historiografija. A oni su hiperkritični. Šta znači hiperkritična historiografija? To je neka historiografija koja se drži fakata. A šta su fakti? To je papir. Koji je neko pisao. Sad on ode u arhiv, uzme taj neki papir, on ne shvata čovek, ne znaju ljudi, a to je neznanje, da je taj papir mogao neko da isfabriku. Da napiše nešto što nije, da udari pečat i da stavi u fasciklu. A to se radi. Ti ćeš jednog dana uzmeš, recimo, otvorit ćeš arhive, na primjer, jednog lepog dana. I hoćeš za nekog svog pretka da odeš da vidiš njegov dosje u državnoj bezbednosti. Na primjer. Ili ja. Mislim, ja neću. Jer me to uopšte ne zanima. I ti dobiješ to, a ono neko napisao. Izmislio sve. I to je kao dokument. Zavedena godina, datum, šta je ko rekao, svedoci, ovo ono, sve izmišljeno. To je jedna stvar koja nas uništava. Prvo, robujemo predrasudama. Da ono sve što su, ne znam, radili Nemci, da je to tačno, precizno i tako dalje. Ljudi ne shvataju da su Nemci u prvom, recimo, govorimo o najsvežem vremenu, u prvom, drugom svetskom ratu imali vrhunsku propagandu. I sve je bilo podređeno propagandi. Ako treba da se falsifikuju dokumenta, zašto da ne? Oni su naše, u prvom i drugom svetskom ratu, očistili arhive. Odneli su sve. Sve što su mogli da odnesu. Onda više nisu znali, kaže ovo, kad su ispraznili Petrovaradinsku tvrđavu i razne beogradske arhive i sve, onda su na Bečkoj pijaci dali tamo seljacima da pakuju ribu, povrće i ono, to je razne naše dokumente. Da bi se ti papiri potrošili, sem onoga što nisu odmah odnali u fabriku papira i istopili, naprili karton. A zašto su Nemci imali potrebu da izbrišu naše sećanje? Čiste nam istoriju. Otvaraju nas, stvaraju prazan prostor da mogu da uđu sa svojim interesima, svojom propagandom. Znači, jednostavno, iznesu sve. To su vozovi, kamioni dokumentacije. Otišli za Nemačku i za Austriju. I pojeo vuk magarca. Ima lepa knjiga, o tome je pisao ovaj Marambo.
sve taksativno, šta su kad uzeli, koliko su ukrali, koliko su uništili, nikad ništa nisu vratili. I mi se svi kao pravimo ludi. I pričamo kao o nekoj nemačkoj preciznosti, pa oni jesu precizni da unište. I stalno ta neka idolatrija kao nešto, neko nešto drugi bolje radi. Pa kao bolje nas uništava. Tako da, ovakvih primera, da kažem, sijaset. Što se tiče konkretno jezika, mogu da ti kažem da, evo ja koliko sam u ovom poslu, a dugo sam, preko 30 godina, i ozbiljno se bavim jezikom, vrlo ozbiljno, srpskim jezikom. Srpski jezik je vrlo star. Tvrdite da je srpski jezik najstariji? Pa mogu da kažem da je taj stari srpski s koga je nastao moderni srpski najstariji jezik. Postoje li nekakvi dokazi za to? Pa zavisi. Postoje dokaze ako čovjek hoće da ih prihvati. Ako neće da ih prihvati, ne postoje. Zato sam i napisao to što sam napisao. I dao sam primere. Dao sam primere grananja reči. Zašto kod nas ima najviše grananja jednog pojma? Više nego u drugim okolnim jezicima. Zašto su te reči preuzete od nas? Recimo, uzmemo deformacije, evo sad mi pada i, na pamet reč vojvoda. Ima ih u svim okolnim jezicima, deformisane. Recimo, kod Mađara, tamo Slovaka je Vajda, jel? Ovaj Marijan Vajda, to je stvari vojvoda, deformisano srpsko. Kod Rumuna, kod Bugara, kod Grka, kod svih. Isto tako za životinje. To je ta priča koju danas ja više volim da je stavim na papir, pa da čita ko hoće. Nego da ljudi ovako, da kažem, slušaj ovo, pa kaže, daj, šta ove priče? Pa imaš sve dokumentovano, složeno, napravio sam i grafikone, slike, sve je objašnjeno. Objašnjeno. Ako Grci nemaju objašnjenja za svoje reči, a mi možemo da odgonetnemo šta to govori. E, Apolon je sunce. Kako to? Apolon je sunce, to je od nečeg oblog. Kažu se jabuka, jabuka, oblutak. I sad ima tačno razvoj toga kako ide, ono što sija na nebu što je okruglo, što je oblo, to je Apolon. Znači, ajde sasvim da uprostim. Ta grčka, da kažem, reč Apolo, dolazi od srpske reči oblo. To je srodno sa engleskom reči Apple. Tako je. Tako je. Ali to ukazuje onda na zajednički koren. Na zajednički koren. Ali neki bi rekli da je to indoevropski koren reči. A jeste, ali indoevropska reč je izmišljena. Jer prvo, ono, to je zamenjen pojam, nemački lingvisti su prvo uveli termin indogermanske reči. Zbog čega? Pa da bi pokazali prvenstvo. Oni su u stvari, da kažem, preuzeli priču od Arjevaca, o Arjevcima od nas. I izlomili su se da pokažu kako su oni Arjevci. Međutim, pošto romanskim narodima nije odgovarala ta terminologija, onda su nekoliko decenija kasnije promenili i uveli su indogermanske, odnosno indoevropske. Indogermanske su zamenjene sa indoevropske reči, pojmovi i sve tako. E sad, recimo, grčka reč oblikovati, plaste, gde od toga međunarodna reč plastika. To je fenomenalno. Primer, nema objašnjenja u grčkom rečniku. To je srpske reči plastiti. A plastiti dolazi od plesti. Jer kad se završi plast, on se oplete prućem da ga ne odnese vetar. Mnogo je prosto. Ko hoće da veruje, nek veruje. Ja nemam nikakav problem s tim. Znači, ja sam to napisao, nacrtao sam, objasnio sam, izvolite, gospodo, proverite. Jer, nisam ja prvi koji je ovo rekao. To je ono što kažem, nama se kida kontinuitet. Iza mene ima mnogo pisaca, istoričara, nazovi to kako hoćeš, koji su govorili o prvenstvu srpskog jezika, o starini srpskog jezika. Recimo, u najskorijoj prošlosti, pre 200 godina, o tome je pisao Pavle Salavić. To je ta knjiga
Rimljani koji su nekad bili Sloveni, u originalu Rimljani slovenstvo vavši. U toj knjizi on iznosi tezu da je rimsko carstvo slovenskog porekla. Da, on je dao rečnik tu, jedan mali rečnik u 700 reči, za koje tvrdi da su ti 700 reči sa grananjima, ide na 7000, ušle u latinski rečnik iz starog srpskog jezika, vetog srpskog, kako on kaže. I to je poklonjeno engleskom lordu, čuvenom, koji se interesuje za lingvistiku. To je u stvari poklon čoveku koji sve ima. Vrlo interesantno, to je žanovski neopredeljena knjiga. Ona je i pismo, i rečnik, i obraćanje srpskim jezikoslovcima. Vrlo, vrlo interesantno žanovski. Jedna barokna rečenica srpska, slaveno-srpska. Ja ne volim da kažem da sam to preveo, nego da sam prilagodio. Jer jezik je srpski samo što je iz... Arhaičan mnogo. Arhaičan, da. Sad, eto, mnogo primesa tog crkveno-slovenskog. Ali kritičari bi rekli da etimologija nije sigurna kao istorijski metod utvrđivanja. I oni kad se ustanovljaju očinstvo kažu 99,99. Znači, ništa nije sigurno. Tako da to, taj njihov stav kao etimologija nije sigurna, pa nije njihova etimologija sigurna. Jer ja za ono što nisam siguran, ja sam napisao u knjigama, nisam siguran. A za ono što sam siguran, dao sam primere. Zašto ne bi bio siguran u nešto, ako ima logičan sled? Siguran, koliko čovjek možda bude siguran. E, to je to. Kao nije sigurno. Pa šta je sigurno? Pa nije sigurna vremenska prognoza, pa niko ne kaže, imaju sve moguće instrumente. Imaju satelite, radare, čuda, skidaju sa sajtova stranih, ne znam, norveških, ovo. Oni ne mogu da pogode da će danas da bude lepo vreme. A imaju satelitski snimak. Imaju radarski snimak. Imaju temperature svih, svega, pritiske, sve, i opet ne mogu da... I niko im ne kaže, pa vi ste idioti. Šta vi radite? Završili ste, ne znam, fiziku, sve moguće fakultete i ne možete pogledati kako će vreme da bude. Znači, ni to nije sigurno. To bi trebalo da bude egzakt. Onda se vade, ne znam, onda kaže, ima harp, pa on nam kao smeta. Ma nemoj. Pa harp ne postoji, to svi znamo da harp ne postoji, je li tako? Harp ne postoji. I onda kaže, sad Radovan napisao neku knjigu, kaže, kako su Srbi, ne znam, narod najstariji. Pa nisam ja to rekao. To je rekao Grk u 15. veku. Laoni kako kondilo. Znaš koliko je mogu ovak primjera da ti dam, koliko hoćeš? Recimo, dva Rusa, Solovij i Mošin, oni rade, istražuju povelje srpske srednjevekovne i ima sad na njima, piše, sela koje pripadaju nekom manastiru na Svetoj Gori. Car Dušan garantuje i izdaje srpsku povelju i na grčkom, pošto je grčki manastir. I sad na grčkom pišu sela, koja su sva slovenska, da ne kažem srpska. I mi tačno znamo kako su Grci u srednjem veku pisali srpske reči. Mi imamo šablon, jer oni njima fali najmanje 10 znakova za naše glasove. Š, Ž, Č, Č, tako da oni to ništa nemaju. I, ne znam, mesto se zove... Evo, Srpčište. Kako što ga da napišem? Nikako. Koristi one svoje kvake, nešto spaja po dva, po tri grafema ili slova. Ali šta nam to govori? To mi imamo, dobijemo preko tog srednjekovnog teksta. Imamo dešifrovano da to možemo da primenimo na antički grčki tekst. A to naša nauka neće da prihvati. E, tu su oni mali. Ja se sećam davno to, ono, kad sam studirao, ti su pomrli, profesor. To se zvalo vizantinologija. I sad, ima neki tamo u grčkom rukopisu, pominje se neki srpski tamo velikaš, koji se zove Beloš. Srednjevekovni tekst. Ja se pitam, dobro, ako je srednjevekovni tekst, Grci su u srednjem veku slovo beta čitali kao V. Zašto nije Veloš? Kako znamo da je Beloš? Pa kao, daj bre, nemoj da smaraš, kao prije kada kaže. Dogovorili smo se kao da je Beloš.
A dogovorio ste se dobro. Pa zato kažemo Vizantija, ne kažemo Bizan. Da, to je vitacizam i vitacizam, tako to je rasprava u lingvistici. Ta priča o Vizantiji, ljudi nemaju pojma. Vizantija je rimsko carstvo. Kod nas je to prikazano kao da je Vizantija nešto mnogo lepo. To je bila rimska država koja je sekla ognjem i mačem, palila, zauzimala teritorije, vodila narod u ropstvo, preseljavala čitave oblasti. To je imperija. Kod nas je to podignuto na stepen, kao, gleda se sve kroz pravoslavlje. Međutim, zaboravlja se da je Justinijan izdavao i novac, i povelje, i zakonike, sve na latinskom. To je šesti vek. Mi smo duboko u šestom veku, Vizantijsko carstvo i dalje rimska država par excellence. Gde se korpus Juris Civilis, ili Civilis, kako hoćeš, piše u Bejrutu, završavaju ga pravnici. Na latinskom. Nema nikakvog grčkog jezika, nema ničega. I tek polako, kroz sedmi i osmi vek, počinje da se vrši smena da ulazi grčki jezik. I onda na novcima više nije imperator, ne piše imperator, nego Vasileus. A zašto to govorim? Zato što, evo, još jedan primer i možda sam udavio, ali da ćeš... Ne, niste udavili, nastavite. Još jedan primer. Recimo, najstarija sačuvana srpska knjiga, bla, bla, pisana Čirilicom, to svi znamo, je Miroslavljevo jevanđelje. To vrapci na grani znaju, to je poslednja dekada 12. veka. U redu. Ako prihvatimo mainstream historiografiju lingvistiku, ovo da su prošli Ćiril i Metodije u 9. veku, preveli su psaltir i još neke delove Svetog pisma i Jevanđelje, naravno. I gde su te knjige? Ako to je bilo 9. vek, ovo je 12. Mi imamo rupu od 300 godina, nemamo knjige. Gde su knjige? E, dolazimo onda do te, ja pišem o tome, nije još objavljeno, bit će, vizantijska tabu tema. Treba sad reći, a imati dobre odnose s Grcima, pritom ne znam uopšte zašto su Grci baštinici te Vizantije, kad je to rimsko carstvo. Ali Vizantija zvanični jezik je bio grčki. Od 7. veka. A Konstantinopol je osnovan 330. Šta ćemo sa onih 400 godina? Kad je bio latinski? To je to. Stalno smo u tom jednom sudaru činjenica surovih i nečega što bi mi volili da se desi. I sad ja ako kažem, pa bile su vizantijske kaznene ekspedicije u doba komnenskog renesansa, u 12. veku, kada je i Nemanja na stradu, i vođen u Carigrad kao rob, kad su ga ismevali i tako dalje, kad su uništene knjige. Zato ih nemamo. Prođe, ako nešto nije sklonjeno, to izgori. To je danas nepopularno reći. I u tom kontekstu mi imamo knjigu iz 12. veka. Onda, recimo, isto nepopularno, neko je rekao u jednom trenutku da je glagoljica starije pismo, da se prvo pojavila glagoljica, a onda se pojavila ćirilica. Dobro. Međutim, u istoriji pisma ima jedna stvar koja je stalna. Najstarija pisma pisana su na tvrdoj podlozi grebanjem. I ona su oštrih uglova, kao rune i tako. Strelasta su, tako da kažem. Jer kad čovjek piše na kamenu ili na drvetu, grebe nekim ekserom, teško će da napiše slovo O. On može da ga napiše kao neki romb, a ne kao neku elipsu ili krug. To je prosto, to može svako da shvati. Međutim, stariji oblik glagoljice je obli. Kako to moguće? A razvijeni oblik glagoljice je uglasti. Na to nema odgovora. Ja sam dao samo jedan, da kažem ovako,
primer kratak. Sam, kad bi ušli sad u razredu toga šta su tu sve ima još da se vidi, kaže glagoljice, evo još ovo. Nastale u Bugarskoj. Dobro. Ajde, ako je nastala u Bugarskoj. Ona ima slovo džerv. I slova džerv su nastala slova č i dž. U razvijenoj, da kažem, Sava Mrkalj, pa Vuk Karadžić, tako da. Ali Bugari dan danas ne izgovaraju slovo dž. Nemaju ga. I šta ćemo sad? Za Golicu koju ste pomenuli vole da svojataju i Hrvati. Da. Zato što je bila kod njih u Primorju. Ima jedan sjajan primer, otkopali su jednog popa, isto tamo neki 12. vek, nije bitno. I to je relativno skoro bilo, pre nekoliko godina, grob, ploča i ploča ćirilicu. Livansko polje u pitanju. I sad ti istoričari odatle, kaže, to je pop glagoljaš. Pop glagoljaš, sve napisan čiricom, kako imao ne znam koliko sinova, kako mu se zvala žena, da su svi poginuli i tako dalje. Čiricom piše. Ali on je pop glagoljaš. I to je u redu. Ima na internetu, možda se nađe, ima slika, ima sve, znači. To je fantastična stvar. Ljudi mrtvi ladni proglase popa koji ima ploču nadgrobnu čiricom za glagoljaš. I to je u redu. Međutim, mi smo stalno, kažem, kao što je država, tako i nauka i sve u defanzivi uplašeno. To sve stoji, čuti, povlači se i onda dođeš do takve situacije da ti svojataju pisce, da ih proglašavaju za Hrvatske. Čitava dubrovačka književnost, u stvari srpska književnost, ali zbog bratstva i jedinstva još između dva svetska rata, dubrovački pisci su proglašeni za dubrovačke pisce, ne za srpske. Iako je tematika čisto srpska. Od Osmana, ne znam, pa nam dalje. I pominje se i Kosovo. Sve živo se pominje. Kompletno. I što volim da dam taj primer, kad se pojavio prvi parobrod u Dubrovniku, Dubrovački, on se zvao Miloš Obilić. Kada se pominje li doseljavanje Slovena, te grupice Slovena na Balkan, često se tu u historiografiji govori o paleobalkanskim narodima, Ilirima, Dačanima, Tračanima, da. Da li su oni bili zaista nešto što je drugačije od Slovena? Zavisi. O tome je dobro pisima jedna dobra knjiga skoro je izašla, arheologa Đorđa Jankovića. Ima nešto 6 reči u naslovu, ali treba zapamtiti samo centralne dve reči crkve Srba. Crkve Srba. Znači, to je debela ovako jedna knjiga velikog formata. I tu se govori i o putovanjima Svetog Pavla, koje prolazi u Vude. Jako interesantno. I ja sam naveo primer sad skoro jedne ploče koja je nađena u dolini Prizrenske Bistrice pre onih ratova, gde na nekoliko jezika ima tekst, ali ima i napisana jedna srpska reč. Praocem. Govori se o praocu. Na srpskom piše. Danas tu ploču niko ne pominje, jer sad ne možemo doći do nje. Ne znam da li više postoji. Bio neki otisak, neko je napravio i to je objavljeno u knjizi Crveno i belo srpsko-keltske jezičke paralele. Ima ta slika, te ploče. I ona je datirana u drugi vek naše ere. Znači da je ovde postoje, ako ćemo tako, neko je govorio ovde, koristio srpski jezik u drugom veku naše ere. Neko, da li kamenorezac ili taj što je naručio, mi to ne znamo. Da li mu je on napisao na nekoj koži ili na zemlji šta da iskleše, na spomen, radi se o nadgrobnom spomeniku. Tako da, mnogo tu ima stvari, što se tiče tih antičkih plemena, jako je zbunjujuće sve to. Jako je zbunjujuće. Što se tiče Ilira, recimo, izmišljena je priča da su ovi danas Šiptari, da su potomci Ilira. Oni nemaju nikakve veze sa Ilirima. Jer Iliri su nestali u poznoj antici, a ovi su se pojavili tamo u 11. i 12. veku.
imamo rupu od 700 godina između nestanka Ilira i pojave ovih Arnauta, Arbanasa, Šiptara, nazovi kako god hoćeš. Kako je premošteno to? Pa političkom voljom. 700 godina rupe je premošteno dogovorom da oni moraju da imaju neke pretke, koji su ovde starosedeoci. Jer ideja je da Srbi dođu ovde poslednji, samim tim imaju najmanje prava na zemlju, na život i tako dalje. To je prosto. Mislim, to može svako da shvati. E sad, da se vratimo, jako je teško odrediti, pošto je, recimo, sarmatski prostor bio ogroman. Sve s leve strane Dunava, na rimskim kartama, to je ogromna površina, pisalo Sarmatska pustinja, to je recimo današnja Panonija i mnogo više tamo, ajde da kažemo preko, skroz do Kavkaza, tamo. Sarmatska pustinja. Mi ne znamo ko su Sarmati tačno. Da li oni imaju veze sa Srbima? Moguće da imaju. Verovatno. I izvede da su oni iranski narod. Ma ne, pa to... Onda dolazimo do te genetike. Ako pratimo sad, ako tražimo genetiku kao, da kažem, pomoć u neku disciplinu, to je jako kasno se to desilo s Irancima. Jer seljenje gena je bilo odavde, na sever, pa u krug, spuštanje niz Ural, pa u Indiju. U Indiju su ti, da kažem, neki naši preci došli negde oko 1600 te godine pre naše ere. I zavladali tim nekim severnim delom Indije. Tu je ta bila Kastinska podela i tako dalje. I onda odatle... Sa Balkana poreklom. Da. Pa to je ta Kljosovljeva teorija koju niko ne osporava. Da je praotac neki, 70% današnjih Rusa vodi poreklo od jednog muškog pretka koji je odavde pošao pre 4.500 godina. To je, on sad hoće nauku, pa evo vam nauka. E sad kao ne valja Kljosom, ma nemoj. Ne valja da što vam ne odgovara priča. E onda iz Indije, po tom nekom, da kažem, iz Indije se kretalo, ulazilo se u Persiju. Ti neki narodi. Tako da je Persija je pozna priča. Pozna u nekom smislu javljanje tog nekog starog jezika koje ta Avesta i šta ja znam. To je pozno. To se događa sve posle indijske invazije. Znači, to je jedan veliki put preko evroazijskog prostora. A kako komentarišete postojanje u srpskom jeziku starih paleobalkanskih reči, kao što je reč vatra, recimo, koja je ilirskog porekla? A kako znaju, evo, da je ilirskog porekla, kad iliri nisu imali književnost? Ne znamo kako su govorili. Od ilirskog jezika, znaš šta se zna samo? Imena legionara ilira, koji su služili u rimskoj vojsci i zaslužili nadgrobne spomenike. Znači, znamo samo njihova lična imena. To je toliko o vatri. Vatra, ne znam, mi kažemo vatra. Ko još kaže vatra? Albanci. Pa, znaš, kad, recimo, uzmemo, da kažem, duševne stvari, pojmove, kao strah, mržnja, ljubav i tako dalje, sve te reči su ušle u albanski i srpsko. Kao i poljoprivredni pojmovi. Šta to govori o prirodi albanskog jezika? Pa, oni su, imaju svoje, da kažem, autentične reči za biljke i životinje iznad 1000 metara visine. Znači da su nomadski narod koji živeo visoko negde. Vjerojatno su oni, da kažem, u tim preseljavanjima, kad je rimska, odnosno dosije vizantijska država, a to su stalno radile, imperije preseljavale stanovništvo, oni su prebačeni na trenutku na Siciliju, Južnu Italiju, pa su odatle dovedeni u današnju Albaniju. Ali to znači da je ilirska hipoteza za koju se toliko danas uhvatili Albanci nema istorijsku... Pa nema, i to je austrijski projekat suzbijanja Srbije, da Srbija ne izađe na toplo more kao ruski eksponent. Znači, to je, da kažem, prosto. Kad se gleda geopolitički, to je jako prosto. I oni su poslali svoje lingviste, tako da, inače, interesantno, to ljudi ne znaju, ali treba pročitati Život i priključenija Dositeja Obradovića. On je čekao neki brod tamo i tu su živeli neki Albanci. I
bilo mu dosadno, brod kasnije, nešto 3 meseca, on napisao njihovu, kao, azbuku sastavio. Mislim, neku azbuku. Kakav je to bio DAS? Poznato je da su mnogi istaknuti albanolozi bili austrijskog porekla. Pa da. Pa ima ova Bugarka što je umrla žena, nešto naglo. Ona se bavila baš tim problemom. Mlada žena umrla, pisala baš o tome. Da je to projekat u stvari austrijski. Ona je to našla u arhivama austrijskim. Direktna naređenja šta da se radi, kako da se pišu rečnici, koje reči, šta, kako da se, da se komponuje čitava politika i kako da se stvori ta priča. U Kraljevini Jugoslaviji najveći albanolog je bio Milan Šuflaj, koji inače bio poznati po, za tadašnje vrijeme, po pravaškim, preteča u suštini ustaških stavova koje je imao. I on je trebao da napiše svoj neki magnus opum o albanskoj istoriji, ali ga je sprečilo to što su ga neki ljudi napali i ubili. Pa ima tih primera, ima još tih, da kažem, albanoljubaca austrijske provenijencije, nek bar po školi, kao Henrik Barić, na primjer. I on je dosta tu doprinio. Mnogo, ima ogroman spisak tih ljudi. I jadno je to sve. Recimo, naša Akademija nauka je izdala jednu knjigu, jedan zbornik radova Ilirije Albanci, dosta kasno, tek pred ove, da kažem, ratove. 99. To je jako kasno izašlo. Mislim, sve je uređeno sa velikim zakašnjenjem. Tako da, to je, da kažem, jedan jalov posao, ništa tu nisu postigli, a ovo je uzelo svoj zamajac, ta ilirska priča je uzela svoj zamajac i to je gotovo sad. A sad ti njih, uopšte mi napada na pamet, ja vodim neki krstaški rad, umeđujem nekog, da je on, šta je on, poreklom, tako da je. Baš me briga, neće budeš Srbin, pa ne moraš. Jer Srbin je i nagrada i teret. Ali također svojataju i neke naše istorijske ličnosti, poput Skenderbeg. Tako je. Pa to je klasičan primjer. To je klasičan primjer, to sa Skenderbegom. I ništa tu ne pomaže sad. Oni mogu da veruju šta god hoće. I na kraju krajeva, onda dolazimo, to je maltene i religijski problem. Ti ne možeš čovjek da zabraniš da veruju nešto. Ima ovi što veruju da su postali majmuna. Ja im isto želim sve najbolje. Da ste postali majmuna, super. I izražavate sumnju u Darwinovu teoriju evolucije. Ma no, uopšte me ona ne zanima. Uopšte me ne zanima, uopšte Darwin i družinata, uopšte me ne zanima. Šta, ja ličim na majmuna? Pa dobro, liči i delfin, ajku, šta? Pa je sisar, nije riba. Kao liči, pa šta? Kao, ne znam, fetus liči na ne znam šta, pa super. Na guštere. Tako da... Čovek možda izabere šta god hoće. Ja sam izabrao ovo da kažem, da ukrstim ove discipline. Mislim da sam to solidno uradio. Nisam pretenciozan uopšte. Ne teram nikog ni našta. Ko neće čita, ne mora da čita. Ima na internetu, ne gledaju ljudi ako hoće. Sve je objašnjeno, nacrtano, plastično uređeni model. Da li je slučajno to što se najveća deponija u Srbiji gradi upravo u Vinči? Pa nije beznačajno. Da li je to moralo tu da bude? Ja stvarno ne razumem. Da su mogli šlepovima da voze đubre na neku Dunavsku Adu? Nije to toliko skupo za državu. Šlep možda stane, sačuvaj Bože koliko đubreta. Da ga voze gde god. Da ga spaljuju, ko zna, tamo negde na granici s Rumunijom i Bugarskom. Ne, ali ovde kao tovari, tu, sipaj tu i tako i šta? Zbrišec ti... Pa to je i Lepenski vir je nastradala je Vinča, ali mi imamo tu civilizaciju rasprostatu svuda. Tu civilizaciju Vinče, Lepenskog vira. Kad kažete nastradalo, mislite da je zidanjem brane Đerdap mnogo... Pa podignut je nivo vode. I šta, ono je... Mnogo arheoloških lokaliteta ostalo pod vodom. Pa da, jer recimo Trajanov most, koje je Trajan napravio da ode u današnju Rumuniju, on se video dok nije, videli su se stubovi. Kad je nizak vodostaj, ono sad više ne mogu da se vide. To su stubovi ostali 2000 godine. Zato meni je smešno, kao ne znam, Kinezi prave most, ne znam kod da smo mi idioti, pa on napravio most za 2 godine preko Dunava, da je mnogo veći nego oko Zemuna.
od te vrste betona. I gore imaju drvenu nadgradnju da mogu da se mođu dvoja kola, vrhunski most. Sa mostobranima, tvrđavama s obe strane, s rumunske i srpske. Ima crteži, da kažem, starih tih kartografa, putopisaca, kako je to izgledalo i tako dalje. Su ogromni stubovi. I to je opstalo. Znači, ljudi su pre 2000 godine pravili most preko Dunava za 2 godine. A nema nešto kao treba dođu Kineza i napravi most. Koliko smo mi ubijeni u pojem. A imali smo i mostogradnje i sve. A kad smo kod mostova, ja sam stvarno slučajno se zadesio preko kod televizora, kada je neki batica, tamo šef katedre u Zagrebu za mostove to. Ja gledam, ne mogu da verim, povodom rušenja Mostovskog mosta koji su srušili Hrvati. Kaže, maš kakve veze ima, napravit ćemo ljepše i stariji. Maš to je vladan čovjek, šef katedre. To je takav stav. I ono, napravio su most, super, bombona. Mi nemamo takav bezobrazan stav. Mi smo stali u nekoj defanzivi. Kao šta, pao most, ovo napričamo drugi. Koliko ti treba budeš bezobrazan, osion, da tako nešto, da ti ne vidiš to kao istorijski spomenik. Kao nešto znači, tako da... Dobro, obnovljen je taj most sad. Obnovljen, da. I to su ga čak Turci, nisu ga oni završili, nego su ga Turci, koliko sam shvatio. I urađen je kvalitetno stavljeno olovo, ono, amortizuje vibracije. Mesta maltera i tako. Tako da, da kažem, nama se pričaju bajke. Ne slušamo bajke, bre, te ode o tom mostu, bre, ne znam, taj most, ovo, šta je, bre, most? To je tehnologija stara 2000 godina. Što mi znamo, istorijski potvrđen. Znači, Dunav, na najširem delu, jednom od najširih delova, premošćen. I lepo su legije otišle u Rumuniju i danas se Rumunija zove Rumunija. A Rimljani su tamo bili samo 170 godina. Kako je uspeo taj latinski jezik da se tako ukoreni za kratko vreme u Rumuniji? Pa, zato što je sličan sa slovenskim, srpskim. Ima jako mnogo veze. E, to ljudi ne shvate. Ali tamo su bili stari Dačani? Pa, bili su stari Dačani koji su govorili nekim jezikom, mi ne znamo koji je to jezik. I... Sačuvao ono valjda samo 200 reći. Mi ne znamo koji je to bio jezik, međutim, ja znam da se danas na rumunskom sjelica kaže sjelica. Činjenica je da, recimo, Rumuni do 19. veka oko 50% jezičkog fonda je bilo slovensko. Da. I koristili su čirilicu. Da. I gde, šta se sad desilo s tim? Isto se to desilo u Grčkoj. To je rumunizacija, a dole je bila helenizacija. U Rumuniji je rumunski nacionalni identitet kreirala takozvana Erdeljska škola. Škola intelektualaca iz Transilvanije koji su igrom slučaja svi bili unijati. Da, baš slučajno. Kada smo već kod toga, koliki utjecaj je bio Vatikana na sakrivanje ove srpske istorije o kojem govorite? Pa ogromno. Ogromno bio utjecaj Vatikana jer njih je u principu iritiralo to što smo mi mnogo blizu, a nismo katolici. Jer između nas i njih je samo Jadransko more, koje je usko dosta. Znači, ako pogledamo, mi se graničimo praktično s Vatikanom, srpske zemlje, a nismo katolici. To je užasno bolno. Oni su pokorili čitavu Latinsku Ameriku, nametnuli katolicizam, i to im je uporište sad glavno. Latinska Amerika je sad glavno uporište katolicizma, a imaju na vratima pravoslavne ljude koji ne mogu da unište preko 1000 godina. Ne mogu da unište. Sve su uradili. I to je boli. To boli. I onda ja, tako šalim se, pa imam ja predlog da šta bi oni mogli da urede, recimo. Da prihvata nekog našeg vladiku za papu. Kao znak dobre volje. Mislim da bi to našlo odjek. Jedna od tema koja se pominje u medijima ovih dana, a po mom ličnom mišljenju, a i mišljenju mnogih drugih, ipak ne poklanjaju se dovoljno pažnje, jeste problem ilegalne arheologije u Srbiji. Čitali vi lokaliteti nestaju pod napadima ljudi sa detektorima, kopačima, bagjerima? Sad ću da te nasmejem. Znaš šta im najviše smeta? Tim ilegalnim kopačima.
opušci od cigareta i kutije od cigareta. Što ima svuda, pa onda im pište. Jer ima u njima malo metala, one folije. To im smeta. I kažu mi ljudi, to u južnim krajima, južna pruga, kaže, nekad noću, kaže, vidiš, samo kao svici na planini, on. Oni idu sa onim lampama i detektorima, po celu noć traže zlato mučenicu. Ali kada već spominjali ste recimo tu Grčku, u Grčkoj je jedan kamen običan da iskopate, da vas uhvati policija, a policija izuzetno pazi tamo, na to dobijete veliku robiju. Kod nas ljudi idu, kopaju i nikom ništa. Jeste, pa kod nas u sred Beograda izbace ulicu tamo gde je nekad okretao trolebus. Kod gradske biblioteke. Ja imam film o tome. Mogu ljudi da pogledaju na YouTube-u. Ove, ulica. 2000 godine stara. Na 4 metra dubine. Od 2,5 do 4, pošto su trotari veliki, ali kamenovi. Trotarski su po metar i više. Sad je tu izgrađeno nešto. Sad se tamo zida veliki jedan izraelski shopping centar. Tamo, mislite, u onoj rupi pored biblioteke. Da. Tamo se upravo zida. To su, ja sam i slikao. To oni su spustili 3 nivoa. Znači, najmanje 12 metara su ušli. Jesu, ja sam lično video tu rupu, to je od nule. Ogromna bila rupa. I ja sam se čudio zašto im je za zidanje ovoga potrebna tolika rupa. Pa verovatno za garaže. I onda je nije odgovaralo da u sred te rupe na recimo 8 metara visine od nove nule, koja je na 12 metara od stare nule, bude da ostane ulica Rimska. I ja sad pitam neke arheologe, a dobro, gde je to kamenje? To nisu ilegalni kopači bili. Da, to je legalno zidano, da. Gde je to kamenje? Gde se nalazi ta ulica? Što je nisu premestili na njih ulica? Na primjer, da. Nema odgovora. Kod nas je tragična stvar. Znači imamo te ilegalne arheologe koji nađu prste, nađu ovo, nađu ono, prodaju u inostranstvo, to ode u privatne zbirke, i gotovo. Ali nije samo šteta u tome. Šteta u tome je što arheološko nalazište ne čine samo vredne stvari. Tako je. Još bitnije od vrednih stvari su one bezvredne. Kako je neka sitnica postavljena. Izvome keramiku, dečije igračke, svašta se nađe tu. Kako je izgledalo domaćinstvo, kako je izgledao neki hram. Tako je. Oni to sve polome, ašovima, izruju krampovima, pokupe ono što nađu metale, što možda se proda, i to je to. I to završi privatna zbirka. Da li bi država morala da preduzme neke mere protiv ilegalnih arheologa? Pa ne znam, morala bi neka arheološka policija da bude koja bi lutala tamo na konjima s ugašenim svetlima. A da, ali očigledno kad u Grčkoj je moglo da se reguliše, kad je moglo u Italiji da se reguliše, da to može i kod nas. Jeste, ali u Grčkoj je regulisano i to dosta kasno. Oni su poharani još u 19. veku. Ono glavno je odneto. I to je taj čuveni Elginov mermer koji je završio British Museum. Čitava kropolja rasklopljena odnese. Ali i gomile vaze i tako dalje po privatnim zbirkama, nakita i tako. Mada Solunski muzej arheološki je fantastičan. To je čitavo zlato Makedonije se tu nalazi. I to treba videti. Zlatne krune, svašta nešto što su iskopali po grobnicama. I međutim, mi imamo te štetočine arheologije. Sami njihovi, ti ljudi, nadimci govore sve, sad ih ne pominje. Ono je grozne nadimke, onda čovjeku sve jasno. To su štetočine. I ja sam dao primjer Beograda. Ali to se uništava, znači ti mali, da kažem, kopači koji imaju te pištalice, detektore za metal, oni nešto rade, kopaju što čape. Tako je i u okolini Sremske Mitrovice, pa kod Kostolca. Zaječar. Zaječar, to je krcato sve. Jer to su stotinama godina bile male faktorije, radionice, tu su se izlivale figurine od bronze, od vože i tako dalje. To ima mnogo vrednih stvari. Ne govorim samo o plemenitim metalima, o prstenju zlata i srebra i, ne znam, grivnama i toga ima sve. A to je sve otišlo. To je sve nestalo. Pravo je čudo kako su arheolozi u Židovaru našli to, da kažem, tih 200 predmeta srebrnih. I da je to sačuvano, da postoji, da je... Mislim da se nalazi u muzeju u Vršicu, sad ne znam tačno.
to židovarsko blago, koje je jako lepo. I ono je bitno, da kažem, i sa lingvističke strane. Jer ima tu nekih slova, nekih natpisa i tako dalje, vrlo interesantnih mešavina, nekoliko azbuka. O tome sam nešto pisao sad, da ne širimo temu, ali trudim se, ja pitam ove, da kažem, arheologe koji su normalni. Ja ih znam, pa pričam malo s njima. To su stari ljudi, tako. To je strašno. Ja znam ljude koji su radili iskopavanje na Lepenskom vjeru i Vinči. Učestvovali. Kao studenti, recimo. I informacije iz prve ruke. Znači, šta se radilo, šta se nije radilo, tako dalje. A kako posle dođe deponija, stvarno, to je grozomor. I nuklearni reaktor i deponija, ono, sve najgore. Mislite da je to slučajno ili nije? Pa ne znam, mislim, više ne znam šta da mislim. Jer ako su mogli da sruše Avalski grad, kralj Aleksandar, da ga razlupa minama i da podigne spomenik one gore, šta god, što o čemu pričamo? Znači, srednjevekovnu tvrđavu veličine Golubca ti razlupaš minama. Da bi napravio nešto što se u arhivama, recimo, zove fotografije koje su snimane tada, 1934. kad je zidano to, to se zove podizanje hrama. On je naknadno nazvan spomenik, ne znam onako. Mislite to masonski hram? Pa, bio masonski ritual kod polaganja kamena temeljca, ne znam, srebrni čekić, svašta nešto, mada je činodejstvo ovaj sveštenik jedan. To ne znači više ništa. U svakom slučaju, imamo primere gde država, kralj, šta znam, uništava srednjevekovnu i starovekovnu zaostavštinu. Do temelja, do stene. Šta više reći? Da bi se zidao jednu građevinu za koju većina građana, sad da ih pitate na ulici, bi rekla da nije baš nešto lepa građevina. Pa nije, ona je kopija grobnice Perskog cara Kira. Spolja. A unutra su samo nabijeni 8 karijatida. Mislim, potpuno... To je velika diskusija, ono kad pričamo uopšte o Meštroviću, da li on bio umetnik ili bio preduzetnik. Više je bio preduzetnik nego što je bio umetnik. Slična je i problematika srušenog Njegoševog mauzoleja na Lovćenu. Pa to je to. Isti čovek radi na ruševinama, kažem, srpske baštine, antičke, ovde, kažem, 19-vekovne, kad je podignuta kapela. Kako ocenjujete u arhitektonskom smislu taj Njegošev mauzolej? Pa ne znam, to je, ne znam šta je ono. Mislim, stvarno ne znam. To u arhitektonskom smislu nije ništa. To je kona kula na gardošu. Ko je ono stil? To ne postoji ni u Disneylandu. Takav stil ne postoji. A niko neće kaže da su Mađari na 4 ćoška Mađarskog carstva da proslave 1000 godina dolaska Mađara u Panoniju, podigli te 4 kule. A samo jedna je opstala? Samo jedna je opstala. Evo, probaj negde da nađeš internet ili negde ove druge kule. Nema nigde govora. Nema, ja imam prijatelje Mađare koji redovno vole to da posete, jer kažu da je to jedina kula koja je opstala i seća ih na carstvo. Da, gde su im druge? I na ulazu od kule, to mogu mnogi da vide kada posete, postoji jedan deo gde je skinuta jedna stvar, a to što je skinuto je kruna Svetog Ištvana. Da. A drugi narodi su to počistili. To pokazuje koliko su Srbi s jedne strane detinjasti, s druge strane tolerantni. Dobro, ta kula je sad simbol Zemuna, to je činjenica. Pa da, to je činjenica da su Rumuni srušili svoju, Slovaci svoju, i ostale ona u Budimpešti, onaj kompleks i ovaj u Zemunu. I onda posle nas optužuju, ne znam da smo varvari, vandali, mi smo u stvari vrlo tolerantni. A to je jako lepo, recimo, taj problem tih kula. Gde su kule? Zašto je ostala samo u Srbiji? A kao mi smo neki vandali, rušici, tako da. Eto, nismo ni direktno, da kažem, ulaženje u našu teritoriju iskoristili. To je ono zabadanje koca. Kao šta? Pa mogli su, ba, Ugarska je bila bre do Brača. Što nisu zaboli u Šibeniku, u Splitu.
To su te priče. Nego kao baš zgodno, jel? Baš zgodno, baš Srbima. I Srbi ostave. A ono je stil, ono je katastrofa. Ne postoji u istoriji umetnosti i arhitekture, ono ne zna se šta je. Stvarno je, malo reći, ružno. Tako da, eto. U tom smislu, kažem, ako pričamo o toleranciji, pa mi smo najtolerantniji narod na svetu. Najtolerantniji. Ima to veze sa starinom naroda. Sa nekom tom svešću. O vremenu, prolaznosti vremena i tako da. Srbi generalno imaju problem da se usredsrede često na svoje nacionalne interese, zato što uvek biju neke svetske bitke, da bave se svetskom politikom. Da li je to neki odsjaj u kolektivnom sećanju Srba o nekoj veličini i starini naroda? Upravo to. Upravo to. Jer, vidiš, jedini narod, a zaista jedini narod, koji je živao na toj administrativnoj granici dve polovine Rimskog carstva, istoka i zapada. Ako gledamo da je linija Beograd-Bar, još od Teodosija, pa kasnije, podeljeno carstvo u administrativnom smislu na dve polovine, da bi moglo bolje da se upravlja, a Srbi su živali s obe strane granice. I onda nas je taj usud pratio kroz čitavu istoriju. I onda, posle šizme, kao katolička zona, pa ova kao pravoslavna zona, onda Grci napuste pravoslavni kalendar, postanu neki polupravoslavci, a mi i dalje držimo. Baš što se tiče, da kažem, crkve, drži stari julijanski kalendar i tako. Znači, mi stalno imamo taj ipak osjećaj za neku tradiciju koja se guši kod nas. Ali imamo i taj kalendar od 5508. godine pre naše ere. Neki bi ga sad da ga menjaju, kaže, nije precizan. Pa ne, on, taj, ovaj kalendar, nijedan kalendar nije precizan. Čak ni onaj Milutina Milanković, koji neće nikada da se prihvati, naravno, i on ima neka odstupanja, ali i mnogo manje. Pošto i kretanja nebeskih tela prema kojima se pravi kalendar, ona nisu konstanta, nego ima ubrzanje, usporanje, to sad zavisi, to su već kosmičke priče, astronomske. Ne znam, rotacija Zemlje, šta znam, putanje oko Sunca i tako. Ali u tom nekom smislu gledano, mi imamo taj kalendar i saznanje i u srpskim rukopisima srednjeg veka da je svet nastao 5508. godine pre Hrista. Da li je to neka vrsta simbolike ili bukvalno se misli na 5000 godina? Ko će ga znati? Ja stvarno ne znam. Ali u dokumentima, znači kad se govori o Kosovskoj bici, nije se pominjala nikad u srednjem veku 1389. Nego uvek ta godina kad se na 5508. doda 1389. pošto je bitka bila u junu. Da je bila u septembru, dodalo bi se 9, a ovako se dode 8. Tako da, pitanje kalendara je mnogo ozbiljna stvar. I mi, hteli, ne hteli, mimo, ako bi se držali tradicije, naš kalendar zadire najdalje u prošlost. Dalje od jevrejskog. Šta ćemo s tim? Eto, recimo, to je samo jedno pitanje za razmišljanje. Kako to? Ako smo se juče ispilili, pali iz kruške, postali od majmuna i tako. Takođe, Srbi, mnogi Srbi ne znaju da u srpskoj mitologiji postoji mit o potopu. Da. Kako da ne? Pa, svi stari narodi imaju to. I to bi sad, da kažem, otišli bi predaleko. Sad, da krenemo u to, šta sve ima u srpskoj mitologiji? Dovoljno čitati Čajkanović. On je čovek dešifrao sve što je moglo da se dešifruje koliko je bilo u njegovoj moći. Možda, da kažem, ja sad kad koristim Čajkanovića, malo mu se penjem na leđa, pa na ono što je on otkrio, ja dodajem malo moje, da kažem, ove etimologije, još nečega i malo ga, da kažem, još razrađujem. Ali bez Čajkanovića nikuda. On je alfa i omega što se tiče srpske mitologije, starine, svega. Hrvati vole da se hvale svojim tisućetnom povijesti njihove državnosti.
Koliko je to zaista istina? Da li je hrvatska državnost zaista postojala 1000 godina? Pa reću ti kratko, nije. To je izmišljeno sve. A ona personalna unija između Ugarske i Hrvatske... Da, da. Pa vidi, to bi bilo kao kad bi ti ja rekao, sada, to se zove, da, kao, dobro si to, o to je primjer vrhunski. Kao kad bi mi rekli da smo mi imali personalnu uniju s Turskom. Jer smo imali Pećku patrijaršiju, imali smo. U 16. veku. Obnovljena Pećka patrijaršija. 1557. Koliko se sećam. Prostirala se teritorija, jurisdikcija Pećke patrijaršije zahvatala teritoriju 11 današnjih evropskih država. Probijala gore u Slovačku kroz celu Mađarsku. Hvatala delove Albanije, Crne Gore, Bugarske, tako. Pećka patrijaršija. Da je, znači, Pećki patrijarh imao prava tu da bude poglavar svih pravoslavaca i šta bi mogao sad, da kažem, neki naučnik, kad bi tako rezonovao kao ti, što su pričali o toj nekoj personalnoj uniji, što je glupost. Nije bilo nikakve personalne unije. Jednostavno, samo je promenjen gospodar. Prosto je ko pasu. Znači, oni su pali pod vlast Mađara. 11. vek, gotovo su uveliko svi pod Mađarskom. Primorski delovi su nedostupni Mađarima. To drži Mletačka. 1526. posle bitke na Mohaču nema više Ugarske. I preživele delove Ugarske u Panoniji uzima Austrija. I gotovo. Znači sad ti neki Hrvati, nazove kako hoćeš, katolici, oni dolaze pod vlast Austrije. Znači to je mnogo, to je sve strašno mnogo prosto. Ali srpska historiografija, kao što sam rekao na početku, stalno barata kao prvi srpsko stanje. To je pogrešan termin. Pogrešan termin, recimo, se priča o Čarnoviću. Se oba Srbe u Ugarsku. To je 1690. Ugarska je propala 1526. Kako je to seoba Srba Ugarsko? Ugarske nema. To je seoba Srba, ako ćemo u pasošu politički, seoba Srba u Austriju. A geografski? Seoba Srba u, ne znam, Podunavlje, Panoniju, tako. De Sant Andreja u Laktu Dunava gore, na severu. E, vidiš koliko su umetnute te reči, te krtice. I naši ozbiljni pisci, koji ja cenim, istoričari, koriste termin Srbi u Ugarskoj, a Ugarska se pojavljuje ponovo tek tamo 1867. Posle one nagodbe čuvene. Tako je. Znači, ti imaš rupu između 1526. i 1867. i 1868. Ogromnu rupu. I dalje se priča o tome kako su Srbi došli u Ugarsku. Čak budalaština doseljavanja Srba u Hrvatsku. Čekaj, mi prvo ne znamo gde je bila Hrvatska. Ne znamo. Uslovno rečeno, ako je postala nekad prava Hrvatska, to je Zagorje. Sve drugo su neke oblasti, Banija, Kordun, Lika, Slavonija. Činjenica da u Slavoniji do 19. veka nisu uopšte imali hrvatski nacionalnosti, već se smatrali regionalno Slavoncima. Imaš one Šokci, kao, da su pokatoličeni, tako da. Da su Šokci, kao, oni su sad, ne znam, Hrvati, tako da. Imaš Dalmatiju, tako. Znači, svi ti neki krajevi koji su sada Hrvatska, nisu bili Hrvatska. Ni u jednom smislu, ni u jezičkom, ni u političkom, ni geografskom. Ali se to koristi u našoj historiografiji. Ali najdrastičniji primer je ono kad se kaže Srbi u Ugarskoj. Kao da smo mi neki uljezi došli tamo, naselili se onim sirotim Mađarima, oteli im zemlju. Kao oni. Ima divnih knjiga napisanih o tome od savremenika i tako. Ali, što kaže sad, da ne dajem sad spisak literature. Kada se govori tu o pitanju Vojvodine, Mađari vole da istaknu da u Vojvodini, navodno, Srbi i Mađari su došli u isto vreme, jer pre seobe Srba tu niko nije živeo. To nije tačno, jer ima u memoarima Milutina Milankovića,
koji iz dalja. Groblje iz 15. veka srpsko. A Mađari su došli, znači Srbi žive tu, a kao Mađari dolaze na prazan prostor. To je priča. Prelaze Karpate, neka dramatična priča, oni prelaze Karpate, ulaze u Panoniju, tu se nasojavaju, tako da. Što je glupost. Jer ako su Srbi po klasičnoj mainstream historiografiji živeli u 6. i 7. veku, krajem 6. početku 7. veka, ispod Save i Dunava, a došli su sa severa, oni su morali, znači, sigurno u 6. veku da žive u Panoniji. A kad su došli Mađari? U 9. 10. veku. Je li tako? Znači, sigurno su Srbi živeli po najgrđim, ono, najstandardnijim, ne znam kakvim tim procenama, najkonzervativnijim i pogrešnim, živjeli su sigurno 300 godina pre dolaska Mađara. I sad, normalno, pošto mi nemamo nikoga ko će da kaže, čekaj bre, čemu pričate vi bre? Pa prosto pitanje, zašto se ono jezero u Mađarskoj zove Balaton? Zato što ne znam da kažu blato, nego kažu balato. Kao što i Nemci ne znaju da kažu blatik i blato, nego kažu Baltik. Jer je stvarno crna voda. Misle, to isto slovenski koren reč. Ne, slovenski koren, nego slovenska reč. Slovenska reč. Pa tu je ono čuveno ostrovo Ruja u Baltiku, gde je bio centar slovenskog kulta uništen otprilike kad se podigla srpska država pod Nemanjom, Danci i Saksonci su uništili svetilište Svetog Vida na Rigenu, kako se danas zove na Nemanjom. Znači, imamo propast jedne srpske države na severu u Baltiku, kad se izdiže srpska država ispod Save i Dunava. I onda kad pogledaš tako, toponimi, nemački, ja imam kartu. Nemam reč drugu, to je ludnica. A dobro, poznato je da u istočnoj Nemačkoj dosta ima slovenskih toponima. Sve su slovenski toponimi, samo po nemačkim. Znači, ne dosta, ništa ne preterati, nego sve. Verovao ili ne. Znači, Roštok, tu gde se reka Račva. Rastok. Zapijela se ovako. Kreneš redom, gde god hoćeš. Brandeburg, Branibor, Magdeburg, Maribor, Berlin, Brljin. O to govorim samo veća mesta. Sva, kompletna arheologija nemačka, imam kartu, iz doba dok je bio istočni blok Gvozdena zavesa, urađena arheološka karta istočne Nemačke. Sve su slovenska naselja. Do jednog. O tome su i mnogi nemački autori govorili. Pisali su dok je moglo, sad to opet ne može. Znači, kako se promenila politika, sad ne može. Dok su bili pod Rusima, moglo je. Eto, znači, direktno... Ja volim da dam ovaj primer, mnogo je smešan, ima onaj History Channel. I sad kao, neki se tamo tresetna livada u Danskoj, neki se tamo potopio, udavio, su ga stavili i našli su mumije u tresetu. A tu su, kaže, našli ogromne količine nekog alata, tu je, kaže, bila kovačnica nekada. A mesto se danas zove Bijeli kov u Danskoj. I on, naravno, englesko je o tome pričao, ne zna šta govori. Ne zna šta govori. Takvi primjera, koliko hoćeš. Evo sad, skoro, kaže, ispod, sa grčke strane, mesto se zove Požar. Grci ne znaju šta znači. Kaže, verovatno, kaže, slovenska reč. A to je beskrajna priča. I velika je stvar, da kažem, pošto je ovo ogromno, lingvistika i istorija, to je okean. I mi se nigde nismo ograničili. Ali recimo, samo da pomenem još jednu stvar, evo, akcenti. Akcenti menjaju sve. Ja volim da nerviram Grke, ti si filozof, pa ću se smeti. Aristotel je se rodio u Stagiri, kako kažu Grci. A ja kažem Stagira. Grc dobio nervni napad, Grk. Ja kažem Stagira, Stagira, on me ispravlja. Znači, važan je akcenat. Mi ne obraćamo pažnju na akcenat. Ne obraćamo pažnju na akcenat. Da li je mesto Peskara
ili peskara? Da li je mesina ili mesina? Kao nema veze. Jer srpski jezik je razuđen. Da kažem, na više evropskih poluostrova. I jako, jako mnogo tragova ima tamo. Tako da, što kaže da se ne reklamiram, ali dugo sam ja o ovome. I uopšte ne govorim ovo bez veze. Svako može da se osvedoči. Svako može da uzme vašu knjigu, da pa može, srpsko-srpski rečnik i da se uveri u milion primjera ovakvih sličnih koji se nadali. Primjera će tek biti, jer ja nastavljam da radim. Sad kad sam došao do ovde, 16 godina sam ja, da kažem, direktno u borbi, ovo je otvoreno, da kažem da sam prisutan u medijima. Sad ti vidi kolika je to borba. I vidjet ćemo šta će biti. Gospodine Damjanoviću, hvala što ste bili gost u našoj emisiji. Hvala tebi, Tešo. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija intervju u produkciji Balkan Info. Hvala što ste nas gledali.